Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Očna klinika u Kalugi je 2021. godine proglašena za vodeću u kompleksu koji čini 12 klinika. Prema obimu hirurgije, ali i po naučno-kliničkim i organizacionim postignućima, kao i po radu na terenu, po marketingu. Svakako da je ovome doprineo i pedagoški rad sa mladim lekarima koji se i dalje odvija, kako oni navode, po posebno osmišljenim fazama. Опять же, в калужском филиале существует такая прекрасная идея, такая прекрасная разработка Федорова, как U Kaluškoj filijali postoji divna ideja, divna kreacija Fjodorova, koju mi zovemo Bela rada. To je dinamički sto koji se okreće i na svakoj etapi sedi hirurg. I kada mi zavrtimo ovu belu radu, hirurg sedi na svom mestu stalno i neprekidno obavlja jednu te istu etapu operacije. Na beloj radi je moguće operisati 25-30 pacijenata i mladi hirurg tokom tog operativnog dana će jedan isti pokret ponoviti 25-30 puta. Sedeći za operacionim stolom bela rada, nedelju dana, mesec, pola godine, svaki pokret koji on treba da uradi u oku pacijenta se dovodi do savršenstva i po fazama se premešta od jednostavnog ka složenijem. I na etapama ove bele rade, hirurg ima mogućnost da u relativno kratkom periodu nauči da visoko profesionalno izvršava sve ove tehnike. Bez obzira na moje, verovatno prilično mlade godine, naročito po shvatanjima srpskih pacijenata, a ja sada imam 31 godinu. Tokom svoje prakse, kojom se bavim već 7-8 godina, uradio sam već preko 7000 operacija. I nesumnjivo, to je zahvaljujući apsolutno ispravnom, pravilnom sistemu formiranja i obuke mladog doktora, koji mu omogućuje da za 3, 4, 5 godina postane već veoma iskusan hirurg i da izvršava kolosalne obime operacija. Verovatno se prosječan obim hirurških intervencija koje ja uradim tokom godine kreće negde oko 1500. To je ogroman obim operacija koje, nažalost, u nekim oblasnim bolnicama godišnje uradi čitavo odeljenje. Svi mi hirurzi imamo otprilike identičan obim hirurgije i svi obavljamo svoju profesionalnu delatnost u tako velikom broju. I što duže radimo, stičemo naravno i više iskustva i tim brže mi počinjemo da učimo mlade hirurge. I taj ciklus je stalan, beskonačan i zahvaljujući tome naša klinika ima ogromno iskustvo, ogromne uspehe, ogroman profesionalizam. Мы уже начинаем учить молодых хирургов. И этот цикл, он постоянен, бесконечен. И благодаря этому наша клиника имеет огромный опыт, огромные успехи, огромный профессионализм. Svakodnevne operacije oftalmohirurgu pomažu da stekne veštinu i rutinu. Tako je i kada se operiše u Novom Sadu u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir, gde je jednodnevna hirurgija katarakte operacija koja se, nakon pripreme, izvodi kratkotrajno, u lokalnoj anesteziji, bezbolno i beskrvno. A svaka operacija je za sebe, baš kao što je i svaki čovek za sebe, jedinstven i poseban. I svako zaslužuje što bolji vid. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.